U vijestima u pola sedam pogledajte. Šta piše u novom izvještaju Evropske komisije o napretku Crne Gore i kakve su poruke iz Brisela? Policajci koji su prošle nedelje uhapšeni zbog slučaja Belivuk podnijeli krivičnu prijavu protiv tužioca koji je naložio hapšenje. On tvrdi da je radio po zakonu. Nadležni idu u ekološku rekonstrukciju termoelektrane Pljevlja. Koštaće 69 miliona eura i radovi kreću brzo, najavio direktor elektroprivrede Nikola Rovčanin. Vlada mijenja koncesioni sistem korišćenja šuma. Istražujemo šta to znači za šume i mogu li se one koje su poharane obnoviti. Više o svemu u pola sedam.